Poštovani novinari, ja ću se držati strogo podataka sa kojima raspolažemo i koje je usvojio nadzorni odbor juče kada je održao svoju sednicu. I mi smo taj materijal sa sednice nadzornog odbora prosledili vladi Republike Srbije. Ja sam spreman, pošto vam ovaj izveštaj podnesem, da dam odgovor na svako pitanje koje mi budete postavili. A sa mnom je i grupa ljudi koja vodi danas službeni glasnik i ako je neophodno da se da neko konkretnije i preciznije pitanje, možemo i njih da uključimo. Sve podatke koje vam iznosim su podaci koje sam dobio na osnovu izveštaja o finansijskom poslovanju u 2012. godini i svako od vas ko bude želeo može da proveri ove podatke. Budući da je reč o brojkama, a tih brojki će biti jako mnogo, ja sam ovaj svoj izveštaj u osnovi prekucao i posle mog izlaganja ja ću vam podeliti po jedan primerak kako biste imali tačno sve cifre i sve podatke onakve kakve oni jesu, jer je moguće pokatkada ili dok ja budem čitao ili vi dok budete pisali da negde i napravite neku grešku. Službeni glasnik je državna institucija osnovana da opslužuje Skupštinu i vladu Republike Srbije. Ona je naknadno počela da se bavi izdavačkom delatnošću i danas je poznata kao naša najveća izdavačka kuća, čime je praktično u osnovi narušila svoju osnovnu funkciju. Danas svi znaju za službeni glasnik kao izdavača, a retko ga ko pominje kao kuću koja svojim izdavaštvom opslužuje potrebe vlade i Skupštine Republike Srbije. Baš zbog toga službeni glasnik je, nažalost, postao fabrika za proizvodnju knjiga koje se ne prodaju, već se skladište. Ja vas molim da dobro upamtite ovu rečenicu, da je službeni glasnik danas postao fabrika za proizvodnju knjiga koje se ne prodaju, već se skladište. Službeni glasnik ima 479 zaposlenih ljudi, a počeo je svoj posao sa svega 50. Ima 412 u stalnom radnom odnosu, a 67 ima angažovanih po ugovoru o delu. Koliko je ta cifra preterana i ne odgovara potrebama ove kuće, dovoljno je da vam navedem da PR služba, pored mene sedi Goca, ima 7 zaposlenih. Da jedan naš projekat o digitalizaciji službenih novina ima 29 zaposlenih. Odluka kolegijuma službenog glasnika jeste da preispitamo sve one ljude, a njih je 67 po ugovorima, i da one koji nam trebaju zadržimo i damo im ugovorom stalnom radnom odnosu, a oni koji nam nisu potrebni, da sa njima nekako raskinemo ugovor. Moram da vam istaknem da je prethodni direktor izvršio sistematizaciju radnih mesta u novembru 2012. godine, kada je znao da će da ode sa funkcije. I ta sistematizacija radnih mesta je neadekvatna, sa izmišljenim direktorskim i brojnim savjetničkim mestima koji firmi nisu uopšte potrebni. Da vas podsjetim da je pre mesec dana ili nešto više, 2 meseca, donet zakon o javnim nabavkama. Taj zakon o javnim nabavkama je lišio službeni glasnik jedne funkcije da oglašava sve tendere u svom službenom glasniku i sa jednim malim ograničenjem da mi možemo da oglašavamo samo tendere iznad 5 miliona. I mi smo izračunali da smo na taj način izgubili negde 45% tržišta. To negde kad se pretvori u cifre iznosi oko 350 miliona ove godine, pošto zakon važi od 1. aprila, a iduće godine ta cifra se penje na 450 miliona dinara, što znači praktično da mi ove godine ulazimo u poslovanje, u poslovnu godinu sa 325 miliona gubitka već unapred.
To nas je nateralo da napravimo novi nacrt o službenom glasniku i mi smo taj nacrt zakona predali Vladi Republike Srbije i on je već uzet u proceduru. Zakon o službenom glasniku inače nije menjan od 1992. godine. E sad da se osvrnem na ono što je najvažnije i što sigurno sve vas zanima, a to je finansijski izveštaj o poslovanju službenog glasnika u 2012. godini. Naši ukupni prihodi iznose 1.515.017.769 dinara. Dakle, 1.515.000.000. Ukupni rashodi iznose 1.482.000.000. Ali ukupni rashodi za 2011. godinu bili su 1.246.709 dinara. Razlika u rashodima između 2012. i 2011. to je dobro da upamtite, iznosi 236.185.580 dinara. Naravno da smo se svi mi pitali zašto su ljudi u 2012. godini toliko novca potrošili u odnosu na 2011. godinu. Neto dobit, ovo je veoma bitno da upišete, neto dobit 2011. godine bio je 85.951.000 dinara. Neto dobit u 2012. godini je 4.418.000 dinara. Dakle, kada se uporedi 2012. sa 2011. naša dobit je manja za 94,6%. To sve naravno govori koliko smo i kako smo poslovali. Prosto je nemoguće i neshvatljivo, čak i za jednog istoričara, ne ekonomistu, da neko obrne 1.500.000.000 i da mu od tih 1.500.000.000 ostane u kasi svega 4.000.000 dinara. To je najveći dokaz kako se poslovalo u službenom glasniku tokom 2012. godine. Samo jedan kratak primer kao paralelu na osnovu koje možete napraviti neki zaključak ako budete hteli. Mi smo tokom januara meseca ove godine uspjeli da uštedimo 10.000.000 dinara. Dakle, samo tokom januara 10.000.000 dinara. A prethodna generacija, oni koji su upravljali ovom kućom, nisu uspjeli 2012. godine da ostave više od 4.000.000 i to za 12 meseci. Dakle, nesporna je činjenica da je rasipništvo finansijskih sredstava tokom 2012. godine bila opšta karakteristika u poslovanju naše kuće. A sada se vratim na nešto što je bitno za ovu kuću, a to je izdavaštvo, jer vi svakog utorka ovde slušate promocije naših knjiga i naravno mi smo stekli jedan lep epitet da smo najveća izdavačka kuća, da smo objavili veliki broj jako vrednih knjiga, značajnih knjiga, stekli velika priznanja. Ali ja sad moram da vam ukažem i na onu drugu stranu koja se stalno krila. Dakle, mi nismo samo pravili dobre knjige, mi smo pravili i loše knjige. Naša kuća ima 27, lepo ovo zapišite, naša kuća ima 27 urednika i izvršnih urednika. Ovo je za Guinnessa. Ne postoji ni jedna izdavačka kuća na svetu koja ima 27 urednika. Ja sam bio direktor Zavoda za udžbenike i tamo sam imao samo 12 urednika. I sa 12 urednika mi smo štampali 7.000.000 knjiga. Dakle, sa mnogo manje urednika može da se uradi mnogo veći posao. Jedan deo naših urednika su honorarci, koji rade po ugovorima o delu, a zaposleni su u drugim kućama. Neki među njima su čak i penzioneri. Možete misliti čoveka koji je penzioner, koji ne živi u Beogradu, nego živi u nekom gradu unutrašnjosti, a prima platu u Beogradu od službenog glasnika. I to znate koliko platu? 66.000 mesečno. To je potpuno neprihvatljivo. Dakle, naši honorarci imaju platu od 90.000 pa do 66.000. To su urednici.
a oni koji imaju manja zvanja, naravno, primaju i nešto manje honorare. Mi smo nekim od tih honoraraca koji nam više nisu potrebni dali otkaze, to je njih trojica, a ostalima smo produžili ugovore do jula meseca pod uslovom što im je taj produžetak ugovora učinjen tako da im se plata smanji za 50%. Inače, službeni glasnik ima bezbroj nerešenih problema i mi se suočavamo svakim danom sa stvarima koje se često graniče sa nečim što bismo mi rekli nemoguće. Samo ću jedan primer da vam navedem. Mi smo štampali sabrana dela Sretena Marića, poznatog našeg književnika, u 21. tomu. Njegova gospođa Nikol nam je dala pravo da štampamo te knjige, a pri tome se odrekla svog honorara. Mi smo dužni toj ženi da damo po usmenom ugovoru 10 primaraka od svake knjige, znači 210 knjiga da joj damo. Mi, nažalost, ne možemo toj ženi da isporučimo knjige, jer ne postoji ugovor koji je sklopljen između gospođe Marić i službenog glasnika. Gospođa Marić, ako bi htela, mogla bi da tuži službeni glasnik zato što ne postoji ugovor i zato što smo štampali ta dela i verovatno da bi nas to toliko koštalo da bismo službeni glasnik morali da zatvorimo. Ima jedna institucija u okviru službenog glasnika koja zaslužuje da se o njoj kaže nekoliko reći. To je jedan projekat koji se zove digitalizacija srpskih službenih novina 1813-2013. Sad me dobro saslušajte. To je projekat na kome je zaposleno 29 lica. Srpska enciklopedija, jedan od naših najvećih izdavačkih poduhvata, možda i tokom mog veka, ima samo 24 urednika. A projekat za digitalizaciju srpskih službenih novina ima zaposlenih 29 lica. Od tih 29 lica, petoro su rukovodioci. Slobodan Marković, urednik u Srpskom službenom glasniku, koji ima mesečno 25.000 dinara. U Zavodu za udžbenike je urednik, ima 90.000 mesečno. Predsednik je Upravnog odbora RTS-a i radi na Fakultetu političkih nauka. A koliko znam, i u jednom institutu je nosilac jednog projekta. Drugi rukovodilac jeste moj kolega i profesor Aleksandar Kostić, psiholog. Čudi me otkud psiholog da se bavi srpskim novinama. Profesor je, dakle, na Filozofskom fakultetu i dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. I on takođe prima platu ovde kao rukovodilac od 20.000 mesečno. Zatim profesor Nestorović je redaktor, profesor Trifunović je savjetnik, a Svetlana Albijanić, koja je po svojoj profesiji i obrazovanju matematičar, ona se zove vođa projekta. Većina zaposlenih na ovom projektu su po ugovoru. Ja sam otpustio 26 njih ili prebacio na druge funkcije. Ostala su samo 3 čoveka i ta 3 čoveka su pre nekoliko dana meni dali obećanje da će posao digitalizacije srpskih novina, koji inače pre toga radila Narodna biblioteka i Narodna banka Srbije, završiti 1. septembra. A kada sam upitao gospođu Albijanić pre toga koliko dana ili godina treba njima, ovoj ekipi od 29 zaposlenih, da završe posao, rekli su mi negde iduće godine. Pa sad vidite, njih troje može da završi do 1. septembra ove godine, a ovih 29 bi završili tek negde iduće godine. Osvrnimo se na ono što vas najviše ovde zanima, jer vi najčešće dolazite ovde da slušate i da one koji promovišu naša najčešće dobra izdanja, knjige koje su ostavile trag u ovoj kući. Ali mi smo štampali sve i svašta. Pored dobrih knjiga, štampali smo i knjige koje ne mogu da se prodaju. Ja neću reći da su to loše knjige. Imate knjige koje mogu da se prodaju, imate knjige koje se bolje prodaju, a imate knjige koje se ne prodaju. To nije merilo da li je neka knjiga manje ili više vredna. Ali planirano je 2012. godine da se štampa 185 knjiga. A znate koliko je štampano? 458. 296 samostalno,
169 u saizdavaštvu. Dakle, oštampano je više 273 knjige. Službeni glasnik, iako nije naučna institucija, štampa 4 časopisa i jedan časopis pomaže. To su časopisi Televizija, Film i Teatar, ZIP, Izazove evropskih integracija, Pravo i društvo i pomaže časopis Politički život. Najčešće je njihov tiraž 1000 primeraka. Naši gubici na ovim časopisima su ogromni. Dakle, gubici po jednom primerku, dakle, ne opšti, nego po jednom primerku časopisa. Recimo, za Pravo i društvo iznose 1957 dinara. Pomnožite to sa 1000 primerka pa ćete vidjeti kolike gubitke pravi ova kuća. Izazovi evropskih integracija. Po primerku smo u gubicima od 1829 dinara. Hoću samo da vas podsjetim da je u novembru prošle godine upravni odbor doneo odluku da se neki časopisi ugase, a da se neki potpuno prepolove. Mi nismo zabranili štampanje ovih časopisima. Mi smo samo trenutno to obustavili, budući da se firma nalazi u jednoj materijalnoj krizi, pa ćemo videti kako ćemo se dalje izvući u zavisnosti od zakona o službenom glasniku, pa ako se nekako izvučemo, onda ćemo napraviti neku redukciju i dogovor je da od ova 4 časopisa jedan ili dva ostavimo, a da se ostalih odreknemo. E sad, ono što vi nikada niste znali, jer vam nikada to niko nije hteo da kaže, jer normalno je da svaka izdavačka kuća kada promoviše knjige govori o onome što je najbolje, a preskače ono što nije lepo, a to što nije lepo zove se prodaja knjiga u 2012. godini. Mi smo uzeli u obzir 1637 naslova. Od toga, 307 naslova prodato je iznad 100 primeraka. Ostalo, negde 1330 naslova prodato je od 0 do 100 primeraka. A 35 knjiga, to lepo zapišite, nisu prodate ni u jednom primerku. Znači, tih 35 knjiga pomnožite po 1000 ako je tiraž, koliko to košta, a da niste dobili ni jedan dinar. Vrednost knjiga koje smo mi uskladili u naš magazin iznosi 586.439.983 dinara. Nas će kao nekada narodnu knjigu Milička, čuvenog Milička, udaviti sopstvena proizvodnja. Kad je Miličko napunio svoj magacin, srušila se Narodna knjiga, jedna od najvećih izdavačkih kuća. Dakle, i nas može da ubije neodmerena i neprofitabilna produkcija. Posebno mesto u ovome zauzimaju takozvana kioski izdanja. Mi smo objavili 23 knjige u kioski izdanjima. Tiraž je 284.330 primeraka, a svega smo prodali 108.000 primeraka. U zalikama se nalazi 164.193 primerka. Da skratim, nas koštaju kioski izdanja 43.817.000. Gubitak na kioskim izdanjima iznosi 13 miliona dinara. Zapamtite, gubitak samo na kioskim izdanjima iznosi 13 miliona dinara. Evo da vam navedem dva primjera. Recimo, knjiga Pobunite se štampana je čak u 22.000 primeraka. A ostalo je neprodatih 17.500 primeraka. Samo je 2.500 primeraka prodato. Možete misliti koliki je gubitak na toj knjizi. Evo vam jedan primerak, drugi gde je reč o jednom našem poznatom književniku koji je dosta prodavan. Zove se Milovan Vitezović. I čuvena njegova knjiga Lajanje na zvezde. Štampana je u 15.000 primeraka, a prodali smo svega 3.000 primeraka. 12.000 primeraka nam je ostalo. Zato što imamo tako velike gubitke na kioskim izdanjima, mi smo trenutno obustavili dalje štampanje kioskih izdanja, ali je naše izdavaštvo dobilo zadatak da pronađe neku drugu formu ili neki drugi vid kako bismo se izvukli iz ove krize i nevolje. Naravno, sve ovo što ste čuli stvorilo je ogromne zalihe u službenom glasniku. Samo u 2012. godini,
ovu cifru dobro zapamtite. 107 miliona dinara imamo zalihe, stvorenih zaliha samo od 2012. godine. Dakle, zalihe knjige u vrednosti od 107 miliona dinara. To je 149% više nego prethodne godine. Kao što sam rekao, ukupne zalihe knjiga, vrednosti knjiga, iznose 586 miliona, još jednom da ponovim, 439.983 dinara. Dakle, moramo nešto preduzeti da bismo se izvukli i da ne bismo dočekali sudbinu Milička Mijovića. Mi smo prošle godine otpisali knjige u vrednosti od 50 miliona dinara i dali ih Narodnoj biblioteci da ih podeli knjigama, odnosno bibliotekama u Srbiji. Oni su uzimali od nas knjige i prestali, kažu da više ne mogu da ih dele. Sad pazite, dajte nekome besplatno knjige, a on neće da ih uzima. Pa možete zamisliti veći paradoks u izdavaštvu kad neko čak neće ni vaše knjige da uzme, da ih besplatno deli drugima. Tu se očigledno nešto mora promeniti. Zašto smo otišli ovako daleko u izdavaštvu? Zato što imamo jako mnogo ugovora sa izdavaštvom. Čak 162. Jedna velika kuća, kao što je Službeni glasnik, kao što je Zavod za udžbenike i njima slično, tim izdavačima nisu potrebni saizdavači. Saizdavači dolaze samo u slučaju ako je reč o nekoj značajnoj knjizi, jako skupoj knjizi i nekom značajnom i velikom poduhvatu. Ali ono što je najvažnije, svi ti ugovori ili većina tih ugovora o saizdavaštvu su napravljeni na štetu Službenog glasnika. Bilo koja knjiga, bilo koja izdavačka kuća sklopi sa nama ugovor tako što će da plati autorski ugovor, autorski honorar autoru, a mi sve ostalo je troškove snosimo. Što znači i hartiju, i štampanje, i priređivanje, i pripremu i tako dalje. A onda podelimo tiraž na neki način, nije bitno koji, nama ostane bezbroj knjiga koje ne možemo da prodamo, to nije sa izdavaštvo. Sa izdavaštvo je kad vi sa kućom sa kojom pregovarate uložite 50% sredstava, on uloži 50% sredstava, vi uradite 50% poslova, on uradi 50% poslova i tako podelite knjige. To je sa izdavaštvo. Ovo je pre svega sponzorstvo. Međutim, ima jedna stvar koja je mnogo gora od toga. Čak i neki od tih sa izdavaštva naših, ja ću tu pomenuti Beogradsku knjigu Dan, Graf i Čigoju. Kad mi oštampamo knjige, oni umesto da nam plate novcem, štamparski odrađen posao, oni nama pošalju knjige. Naši prihvate knjige i često te knjige ne možemo da prodamo, nego ih držimo u magazinu. Evo navešću vam primjer. Najviše kompenzacija, ja volim da kažem srednjovekovnih i naturalnih, imamo sa Beogradskom knjigom. 4 miliona i 300 i nešto hiljada. Naši gubici u kompenzaciji sa knjigama iznose 4 miliona 784 hiljade i 928 dinara. Mi smo dobili od ovih koje sam spomenuo sa izdavača 7.000 knjiga. Od tih 7.000 knjiga ostvarili smo prihod od 256.000. To znači 4 miliona i 784.000 ide u gubitak ove firme. Potpuno nepotrebno. Drugi gubitak koji je očigledan i po dubokom mom uverenju osmišljeno napravljen jeste da se napusti naš magazin koji smo imali u Miloša Pocrca, koji je inače jako dobar, ima negde oko 1200 kvadrata, dati je nekome kao perionica i taj ga je uništio, koristio ga perionicu godinu dana, naravno nije nam platio zakupninu i pobegao. A mi smo unajmili magazin, pored svog magazina, koji plaćamo godišnje 7 miliona i 204 800 dinara. Dve godine, to je nekih 14 miliona dinara. Potpuno nepotrebno bačen novac. Zato smo doneli odluku pre nekoliko dana, dobili smo i odobrenje od upravnog odbora da taj magazin renoviramo, jer će nas koštanje tog renoviranja iznositi nekih 10 miliona dinara, što znači da smo mi taj magazin zadržali, mi bismo uštedili najmanje 4 miliona
ili možda svih 14 miliona dinara. Nešto što je najveći problem ove kuće i što jako mnogo košta ovu kuću jeste jedna pozajmica koju je službeni glasnik učinio prosveti u Čačku, poklonivši joj, odnosno davši joj kao pozajmicu 54 miliona i 300 hiljada dinara. Zapišite ovo lepo. 54 miliona i 300 hiljada dinara. Službeni glasnik nije banka. Samo banke daju pozajmice i kredite. A onda da bi se spasio službeni glasnik, prethodna vlada je prisajedinila prosvetu službenom glasniku i na taj način nas onemogućila da vratimo ovih 54 miliona i 300 hiljada dinara i pride nam na grbaču stavila još 13 radnika prosvete iz Čačka. Lepa nagrada za svaku kuću koja bi mogla na taj način vrlo lako da propadne. Dakle, to je jedna prilično nevesela slika u odnosu na ono što vi slušate svakog dana ovde o lepim i dobrim knjigama koje je ova kuća štampala. Ali pored te priče postoji i ova priča. Samo se na taj način, kada se govori o jednoj izdavačkoj kući, može steći potpuna slika. Ove podatke do sada niste imali i ja sam vam ih izneo jer se oni nalaze u finansijskom izveštaju koji je juče upravni, odnosno po novom nadzorni odbor, one prethodne vlade, dakle nismo mi imali novi nadzorni odbor, nego onaj prethodni sa Vukašanom Pavlovićem prihvatio i mi smo taj finansijski izveštaj sa ovim podacima koje sam vam dao danas uputili vladi Republike Srbije. Šta preduzimamo da bismo se spasili? Jednostavno se moramo spasiti. Nemamo drugog izbora. Dakle, svesni činjenice da ulazimo ove godine u dug od 325 miliona, iduće godine u dug od 450 miliona zbog zakona o javnim nabavkama, naš jedini pravi put jeste da donesemo novi zakon o službenom glasniku, jer smo na osnovu zakona i osnovani. To je prva mera. Druga mera jeste maksimalna štednja, jer kao što vidite, ovde je vladalo rasipništvo, takve vrste da ste vi mogli da dajete pozajmice od 543 miliona. Od 54 miliona i 300 hiljada, izvinjam se. U čemu bismo mi mogli da štedimo? Evo jedan konkretan primer. Ja verujem da nećete verovati, ali je to tačan podatak, mogu da vam pokažem ovde i spisak. Službeni glasnik ima 11 automobila. Dakle, službeni glasnik ima 11 automobila. 2012. godine tih 11 automobila potrošilo je 3 miliona i 567 hiljada i 888 dinara novca za gorivo. Službeni glasnik ima i 14 teretnih vozila koji praktično opslužuju štampariju i sve ostale poslove koje mi radimo. Dakle, 14. Tih 14 teretnih vozila potrošilo je, sad dobro zapamtite, 3 miliona i 442 hiljada i 157 dinara. Dakle, 11 luksuznih automobila potrošilo je mnogo više nego ovih 14 koji doprinose proizvodnji i ostvarivanju dohotka. Šta smo mi odlučili? Naime, negde u novembru prošle godine direktor Gavrilović, ne znamo iz kojih razloga, uz odobrenje, to mora da kažem, upravnog odbora je zamenio 3 stara za 3 nova vozila. Bez ikakve potrebe. Pošto su nama toliko automobila nepotrebni, naš kolegijum je zasedao i doneo odluku da 6 automobila prodamo. Šta ćemo? Dovoljno nam je i 5. Možda nam je i 5 mnogo. Upravni odbor koji se sastao juče, odnosno nadzorni odbor, je doneo odluku da možemo da prodamo tih 6 automobila. Šta još mislimo da preduzmemo da bismo na neki način popravili ovako loše materijalno stanje u kući? Prvo, zabranili smo svako avansno plaćanje. Prosto nećete verovati da smo mi mnogim saradnicima našim platili ili zakupninu, ili renovirali prostorije, ili uplatili honorar unapred. Za jednu knjižaru čak smo dali, platili zakupninu za nekih 10 godina. Za drugu knjižaru smo dali zakupninu za nekih 5 godina. Unapred.
Andrićevoj zadužbini smo platili zakupninu i opremili ovaj petosoban stan u Brankovoj ulici, bez ikakvih razloga i potrebi, sad ona zvrli prazna. Dakle, avansnih plaćanja, od kad sam ja postao direktor, neće biti. Svako ko sa nama bude stupio u posao, onog dana kad završi posao, dostavit će fakturu i u narednih 10 dana bit će mu plaćen posao. Obustavili smo štampanje časopisa. Naravno, sa jednim gorkim ukusom. Nije to lepo, nije to dobro. Ali ako bismo nastavili da štampamo knjige sa takvim gubicima, mi se ne bismo mogli oporaviti. Odlučili smo da objavljujemo u buduće samo profitabilne knjige i profitabilna leksikografska izdanja, uz retke izuzetke onih dela koja su od nacionalnog značaja. Nećemo više štampati knjige poput onih 35 koje nisu našle ni jednog kupca. Preispitaćemo i poništiti sve ugovore o saizdavaštvu, osim onih koji podrazumevaju podjednaku podelu izdavačkih troškova. Ako postoje ugovori o saizdavaštvu da delimo zajedničke troškove, ti će ostati. Svi ostali ugovori će biti preispitani i poništeni. Raskinit ćemo ugovore sa svim honorarnim saradnicima, budući da njihove poslove mogu da obavljaju ljudi koji su zaposleni stalno u ovoj izdavačkoj kući. To praktično znači da onih 67 radnika koji su po nekom ugovoru o delu mogu ostati ako su nama za to potrebni. Od onog trenutka kad procenimo da nisu nam potrebni, mi ćemo morati da im damo, da raskinemo ugovor, naravno sporazumno ako je to ikako moguće. Ovo je samo deo onoga što sam mislio da treba da vam kažem. Mislim da je i ovo previše. Mnogo toga vam nisam rekao, naravno namerno, ali ako ima nekih pitanja, ja sam spreman da dam odgovore i na ono što nisam rekao, a ako treba da obrazložim nešto od ovoga što sam rekao, ja ću to učiniti. Tu su sa moje leve strane ljudi koji vode zajedno sa mnom službeni glasnik. Ja, nemojte pogrešno shvatiti, ovo nije upereno protiv gospodina Gavrilovića, bez obzira na čitavu onu hajku koja je vođena da ja ne dođem za direktora službenog glasnika, a on da ostane. Ja sam često prinuđen da gospodina Gavrilovića branim kad tražim neke podatke i izveštaje, jer ako se vidi da je neka greška, svi kažu da je Gavrilović kriv, a nije tačno. Nije mogao biti on kriv za sve, nego su mnoge pogreške učinjene od strane njih, a sada je najlakše prebaciti krivice na tog čoveka, to nije korektno i nije fair i ja se trudim da uvek to ispitam i ne želim da prebacujem krivicu ni na koga dok se prethodno to ne utvrdi. Ono što bi bio moj zaključak jeste sledeće. Javna preduzeća propadaju zbog rasipništva. Javna preduzeća propadaju zbog preteranog broja zaposlenih. Javna preduzeća propadaju zbog nezainteresovanosti ljudi da rade svoj posao. Ja bih pitao svakog privatnika koji može da napravi obrt od 1.500.000.000 dinara, a da mu stane samo 4 miliona. Takvog privatnika nema. A ja mislim da ne bi trebalo da bude takvog nijednog javnog preduzeća. Neko mora da otkuda toliki troškovi, mislim da je to najveća slabost u poslovanju službenog glasnika u prethodnoj 2012. godini. Izvolite, ako imate pitanja, ja sam spreman da dajem odgovore na svako od njih. Jedno vam garantujem da svi podaci koje sam izneo su tačni. Svako može od vas da ih proveri u službenom glasniku, a ako mi ne verujete, ovde je finansijski izveštaj za 2012. godinu, usvojen od upravnog, odnosno nadzornog odbora, i svako od vas može proveriti da li su podaci koje sam vam ja izdiktirao tačni ili nisu. Za šta odgovora, kakve pogrešne poteze uređenja?
istraživačke i finansijske donosio, da li ćete raditi možda na tome ili se ovo završava ovim izveštajem i slanjem vladi? To je prvo. Pa evo ovako. Prvo, smenio sam one ljude koji mi nisu dali tačne odgovore o poslovanju i o dokumentima koje sam ja tražio da bi znao kako da se ponašam i na osnovu čega da raspolažem. Dakle, meni je jako žao što sam morao da smenim Petra Butinu, to je jedan izuzetno kvalitetan čovek, sposoban u pogledu izdavaštva, sa vama je ovde tako često bio, ali ja sam to morao da uradim. Dakle, direktoru se ne smije ništa sakriti, jer ako mi se sakrije, ne dostavi, ja onda nemam čime da raspolažem i ne mogu da radim. Dakle, svako ko to bude uradio, biće kažnjen. Prvo će biti izricane mere opomene, smenit ćemo svako ko bude to radio, a kome se bude takva greška desila dva puta, tražimo načina da preduzmemo i druge mere. Dakle, to moraju svi da znaju. Iz tih razloga, ja sam često to govorio i na sednici, kad sam imao redakciju, ovo tu je Nikola Vujčić i ostali ljudi, kad nekog uhvatite da nešto nije uradio kako valja, onda oni obično kažu, mi nismo bili o tome obavešteni, to je radio sam direktor. To najčešće nije tačno. Evo, odmah da vam kažem. Druga stvar, šta ćete uraditi sa tim knjigama koje stoje u magazinu? Negde sam pročitala da ima preko 100 tona knjiga koje stoje. Glava me boli kad uđem u magazin prepun knjiga. Zato sam ja rekao, mi smo fabrika koja proizvodi knjige koje se ne prodaju, samo se skladište. Mi smo otpisali knjige u vrednosti od 50 miliona dinara za 2012. godinu. Ja sam stupio u pregovore sa Ministarstvom kulture da Ministarstvo kulture i službeni glasnik učine jednu humanitarnu akciju u smislu da sve naše knjige koje su potrebne našim bibliotekama u unutrašnjosti poklonimo. Da to bude poklon vlade Republike Srbije i službenog glasnika, jer naše biblioteke u unutrašnjosti ne mogu da kupi sve knjige. Naše izdanja su izuzetno vredna. Pa čak i one knjige koje nisu prodavane su izuzetno vredne i značajne. Želili bismo da na taj način jedan deo knjiga, meni su rekli iz finansijske službe da to ne smemo uraditi u prvoj godini, da to ne bi se iskazalo kao veliki manjak u idućoj godini, ali negde tamo s jeseni kada bude sajam da napravim jednu veliku akciju i da najveći deo ili jedan dobar deo ovih knjiga poklonimo svim našim gradskim bibliotekama u Republici Srbiji. Dakle, svaka gradska biblioteka će dobiti određeni broj knjiga. Ministar kulture mi je dao usmeno obećanje da će takav predlog uputiti vladi Republike Srbije zajedno sa službenim glasnikom i nadam se da ćemo se na taj način osloboditi knjiga, a da će knjige doći u biblioteke, a samim time do čitaoca i na neki način ćemo tu misiju ispuniti, a glasnik ćemo osloboditi tog balasta koje se zove zalihe, a to nas, mora da priznam, košta. Treća stvar, evo i neću više, jubilej se obeležava ove godine, na koji će način će službeni glasnik? Lepo pitanje. Ja sam zatekao elaborat od 29 strana kako treba obeležiti 200 godina glasnika. To me je podsjetilo na onu ideju iz 2004. kada je trebalo obeležiti 200 godina srpske državnosti. Prethodna ekipa je htjela to da obeleži malte ne kao državni praznik na nivou najviše. Kad sam ja pogledao zašto sve pare treba da se daju, ja sam taj elaborat jednostavno pocepao. Skromno ćemo proslaviti 200 godina. Osnovali smo ekipu od 7 ljudi koja će voditi čitavu tu proslavu na čelu sa, mi smo uputili predlog, ja se nadam da će ga vlada usvojiti, na čelu ove ekipe za proslavu bit će ministar za pravdu Nikola Selaković, jer mi smo kao kuća dosta vezani za pravne propise i tako dalje, pa smo mislili da je ipak najpametnije da on bude na čelu tog odbora i sastavili odbor od 7 ljudi koji će napraviti ovu proslavu i napraviti sam program. Program za sada predviđa da objavimo nekoliko stvari vezanih za službeni glasnik i pored toga da napravimo jednu izložbu u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti u onom izloženom prostoru tim povodom i održati jednu svečanu akademiju u najverovatnije Narodnom pozorištu gde ćemo našim poznatim, priznatim radnicima, saradnicima dodeliti neke nagrade ili priznanja. Hvala.
Dakle, najskromnije i najjeftinije. Vera. Njih, ne znam, 40 knjižara, ne znam, preko. Može li tu nešto da se uštedi? Već smo, koliko beš, 4 knjižare ugasili. 6. Koliko je bilo tačno? 45? 45. Dakle, 6 smo ugasili, ostali su 39. Zašto smo ugasili 6 knjižara? Zato što su potpuno neprofitabilne. Pazite, u Novom Sadu imamo 3 knjižare. Novi Sad je veliki grad i trebalo bi da imamo 3 knjižare. A zamislite da imamo 2 knjižare, jedno od druge udaljene 10 metara, valjda. Nema ni 10 metara. Zamislite tu logiku da se zakupe, i to, pazite, nije naš prostor, nego smo zakupili 2 prostora na udaljenosti od 10 metara. Pa naravno da od te 2 knjižare jedna ne može da postoje. Ono, stvari, obe posluju sa gubicima i šta smo mogli drugo nego da jednu od te 2 knjižare ugasimo, zatvorimo, odnosno zatvorit ćemo i sve ostale koje se pokažu neprofitabilnim. Naravno, to neće biti naša tendencija. Gledat ćemo da ih osposobimo i da knjižarsku mrežu zadržimo jer nam je ona neophodna. Ali svako ko pravi gubitke, svaki projekat, svaka knjižara, svaki posao, biće revidiran. Ako ne možemo ništa da uradimo, biće obustavljen. Ako ne možemo da ga revitalizujemo, biće zatvoren. Nećemo da pravimo gubitke. Ja onog dana kada ova firma počne da posluje sa gubicima, ja neću biti više njen direktor. Ja nisam došao da zatvorim Službeni glasnik, kako se to najčešće govorilo. Nažalost, izgleda da sam došao da ga spasavam. Evo da vam kažem, ja sam bio jako iznenađen. Ne želim da vam pričam o nekim stvarima koje nisu za javnost, ali ono što mislim da treba da vam kažem i da mogu da vam kažem, jeste da nije nadzorni odbor bio u svemu saglasan. Jedan član nadzornog odbora, nemojte tražiti od mene da spominjem imena, bio je vrlo kritičan jednom protiv mene, što mu ja zahvaljujem, jako je to rekao i treba da kaže. A drugi put je bio vrlo kritičan prema ostalim članovima nadzornog odbora koji su pravdali neke stvari za koje su znali da nisu dobre. Tako da sam ja, moram da kažem, zahvalan tom nadzornom odboru. Mi smo mogli da smenimo taj nadzorni odbor i da dovedemo drugi, što je sasvim normalno i prirodno, ali ja to nisam tražio. Ja sam tražio da on ostane iz prostog razloga, ako bi se usvojio zakon o Službenom glasniku, onda bismo mi za mesec dana morali da biramo novi nadzorni odbor i mislim da to nije neophodno. Meni nadzorni odbor od prethodne vlade ni malo ne smeta. Ama baš ni malo. I meni je drago što se na toj sednici čulo i ovako mišljenje i onako mišljenje i reči kritike na sopstveni rad. Nijedan je od njih rekao, mi za to nismo znali. Drugi je rekao, pravdo, mi to i ne treba da znamo, to je stvar direktora. Dakle, čula su se različita mišljenja. Taj nadzorni odbor će ostati i dalje. Ja zato neću da spominjem njihova imena, jer smatram da ne treba da se menja. Zašto bi se menjao sve dok Službeni glasnik ne dobije novi zakon, pa kad dobije novi zakon, neka ima i novi, sad po novom zakonu bit će to nadzorni odbor. Dakle, ja mogu sa tim ljudima sasvim normalno da radim i mislim da ta saradnja može da se nastavi. Ovo što vidite, to su oni lepo pregledali, o svemu su nas pitali i na kraju su svi jednoglasno prihvatili sva dokumenta koja su im priložena. Dakle, to je nadzorni odbor Slobodana Gavrilovića. Taj nadzorni odbor je, dakle, prihvatio poslovanje za koje je on bio nadležan. Dakle, nije to novi nadzorni odbor pa da on na ovaj ili onaj način tu stvar posmatra, nego jednostavno on je odgovoran za sve ono što se onda radilo, pa samim time, shodno svoje odgovornosti, ja mislim da su dobro postupili. Nije se radilo planski. Ko je god doneo rukopis, ti rukopisu nisu odbijeni. I većina tih rukopisa, možda 95%, su odmah davani u proceduru. Često su oni išli i izvan procedure. Direktor je davao nadležnoj ličnosti i ona je to radila. Ja sam pitao Petara Butinova za 2-3 knjige,
I svaka mu čast i hvala mu, jer mi je dao pošteno obaveštenje. Knjige su često odlazile bez ikakvog usvajanja. Od direktora, malte ne skoro, direktno u štampari. Mi smo to zabranili. Kogo donese rukopis, bilo meni, bilo kome, rukopis mora da ide kod Nikole Vujčića. On je direktor za izdavaštvo. Direktor mora rukopis, Nikola Vujčić mora rukopis da preda nadležnom uredniku. A nadležni urednik treba da predloži da li će taj rukopis biti prihvaćen ili neće. Pa tek posle toga ide u proceduru pripreme, slaganja i puštanja u štampu. Ova procedura će morati da se poštuje i neće smeti da se naruši. Direktor ima pravo, to je imao pravo i ranije da nekada izvrši neku intervenciju i tako dalje, ali ja ću se truditi da to ne činim, nego da ide jednim ovim tokom. Pošto smo u ovoj materijalnoj krizi, šta činiti sa 4 miliona dobitkom od 4 miliona? Mi smo onda morali da donesemo odluku da skoro prepolovimo izdavački plan za narednu godinu, ali da odaberemo od tog velikog izdavačkog projekta najbolja dela, najkvalitetnija dela i ona dela za koja mislimo da će moći da materijalno opravdaju svoju svrhu izlaženja. E, to je zadatak Nikole Vujčića i urednika, a pazite, ima i 27, bit će sad smanjeno to na znatno manju meru, i tek posle toga će one ići u štampu. Pre toga nijedna knjiga ne može ući u štampu. Moramo to da uradimo da bismo na kraju krajeva zaštitili firmu od nepotrebnih troškova. I samo još jedna stvar. Izdavačka delatnost službenog glasnika je tako zamišljena da, pošto smo mi organ vlade i treba da platimo njenu delatnost, to je uglavnom ona usmerena pre svega prema pravnoj literaturi. Međutim, taj princip je napušten. Pa se ovde štampaju i dela iz književnosti, dela iz ekonomije, politikologije itd. itd. Dakle, pravna literatura ima prednost, ali ne isključivo. Ja moram da priznam, ako mi službeni glasnik ne budemo vratili na one njegove zakonske osnove, a izdavačku delatnost na neki način ukrotili, onda ja ne vidim razloga da jedna izdavačka kuća kao što je službeni glasnik ne štampa savremena književna dela. Pa nemoguće, ljudi moji, sramota je da jedna ovakva kuća sa tolikom produkcijom nema kandidata za Aninovu nagradu. To je, ljudi moji, po meni nezamislivo. Dakle, ja ne kažem da mi sad treba da se posvetimo štampanju književnih dela, pa budimo realni, to se najviše i prodaje. Ali ako već možemo da štampamo toliko dela iz oblasti ekonomije i politikologije, a mogli bar tri romana da oštampamo valjana, da se vidi da bar i nešto u toj oblasti radimo, a ne sada da usmerimo čitavu našu delatnost i na oblast književnosti. Dakle, svešćemo izdavačku delatnost na onu meru koju može ovakvo materijalno stanje da podnese, ali ćemo je i proširiti malo na uštrb ovih stvari koje su bile manje rentabilne, kao što su recimo kioski znanja, ali ćemo se potruditi da objavimo bar jedan dobar roman ili bar jednu lepu zbirku pripovetak. A nećete pozivati na odgovornost bivšeg direktora? A zašto bi ga ja pozivao na odgovornost? Pa nisam ja policija. Moje je da saopštim podatke, predao sam to danas vladi, ko hoće da radi to neka radi, moje to nije. Ja sam prošao torturu policije. Ja kad sam predavao svoju vlast gospodinu Albijaniću, ja sam mu predao pismeno. Meni Slobodan Gavrilović nije pružio ni ruku kada je otišao. Pazite, Slobodan Gavrilović mi nije pružio ni ruku kada je otišao. A ja sam mu ponudio da bude jedan od urednika i on je prihvatio. Gavrilović je prihvatio da bude urednik Svedoka epohe. To je jedna naša biblioteka. On je došao, vratio karticu telefonsku i nije se sa mnom ni pozdravio. I nije mi predao ništa pismeno. Evo, ovo je dokumenat kojim sam ja 2008. godine predao Zavod za udžbenike Miće Albijaniću. Vidite ovde. Cifre, tačno koliko sam novca ostavio. I ja sam jedini direktor koji je javno predao pred svim novinarima i pred ministrom prosvete, javno preduzeće, i tačno objavio materijalno stanje te firme. Ja to materijalno stanje nisam dobio i jedan od razloga zašto danas izlazim s ovim je to da je Gavrilović meni na isti način predao firmu
ja vama danas ne bih govorio o ovom stanju. I što je još gore, apropo ove vaših pitanja, mene je ta vlast koja je došla posle mene u Zavod za udžbenike optužila da sam organizovani kriminalac. Mene i još dve osobe. Mene je redovnog profesora univerziteta koji je ostavio 3 milijarde novca i hartija tom istom službenom Zavodu za udžbenike. Pazite, 3 milijarde dinara, a ja sam nasledio samo 4 miliona. A gospodin Albijanić je nasledio 3 milijarde. I bio sam optužen da sam organizovani kriminalac zajedno sa Dušankom Gigić i evo ovde je prisutan Veselin Marić. Evo tu je čovjek. I oni su 2,5 meseca nas ispitivali da bi na kraju od istih tih ljudi koji su me optužili, od javnog tužioca dobio da sam čist kao sud. Ja sam prošao torturu policije i ja ne želim nikome da kroz to prođem. Prema tome neću nikada podnositi tužbu protiv gospodina Gavrilovića. Niti imam pravo, niti imam potrebe. Ja sam obelodanio stanje, vlada to zna. Šta će vlada da preduzme, to je njena stvar.